Dobro veče, drugari. Javljamo se sa terena. Inače, ove nedelje su svi naši krugaši na terenu. Tanja i Jovan u Pragu, Miki Enu je juče imao svoju promociju, a mi se večeras družimo sa bendom Evolucija, koji su inače naši stari drugari. U nekim drugim emisijama imali smo priču, čitavu priču o njima. Međutim, večeras prvi put premijerno za Radio Krug, sa terena Violeta Aleksić, on maše svima. A ja želim našim gostima dobro veče, Evolucija, dobro veče, drugari. Dobro veče, Dobroveče, Violeta, dobroveče, Miki. Radio Krug, dobroveče svim slušajcima Radio Kruga. Und gute Nobe, miteinander. Na samom početku moram da vam se zahvalim na onom fenomenalnom videu. Hvala vam puno na podršci, mnogo nam je značila. Podržali ste ideju koju smo realizovali i što vam kažem, hvala. Pa nema čemu, nama je drago da tako nešto postoji i u dijaspori i to je ujedno i vaša promocija ili vi nama isto dosta pomažete i vama isto veliko hvala. Sa velikim zadovoljstvom, zaista, pogotovo što je vaša priča specifična. Ko će se početi od početka, kako je sve došlo do dana današnje? Izvolite mi kažu da uvijek ja više pričam. Pa to ja sam, sad živimo 7 godine već u Srbiju, pa ja sam Švajcarkinja, to svaka emisija pričam, pošto to jeste specijalno. Sad sam malo više učila srpski, do sad uvijek sam malo više pričala na nemačkom, sad probam danas malo više na srpskom. I to, ja pevam u grupu Evoluciji, a moj muž Dragiša, on je basista i mi komponovamo i pesme i prošle godine smo izdali sad prvi album, Hunt, to je na engleskom. To sad sam pevala na srpskom i sad prvi smo izdali na engleskom sa Pure Steel Records. To je nemački izdavačka kuća. Interesantan podatak je da kada si ušla u Evoluciju, nisi uopšte znala srpski jezik, nisi imala pojma što pevaš, je li tako? Ne, nisam znala, ja sam samo po kao malo sam znala da čitam, ipak je mnogo lakše da čitam na srpskom i pošto tako se i dogovori kako se čita, nije kao na nemačkom, da je više teško. I tako sam ja pevala nekako na srpskom sad. I onda je život napisao priču, pa se desio i brak. To je nekako najlepšo čitao ovoj priči. Ona je došla na audiciju, tako je? Da, jeste, ona je došla. Radili smo mi pesmu za nemački film, Pay Rider, i onda je ona došla na audiciju i prošla je, mislim, ne za veći meni, nego u studiju tamo gdje je bilo više pevačice, i onda je Ljuba Sedler u Lozani, on je rekao da ona može da ostane da peva u grupi i da može da snimi, da uradi tu pesmu. I sve ostalo je istorija. Pa, ostalo je već poznata. Da se vratimo sa priči benda. Kad je nastao bend Evolucija? Pa, bend Evolucija je nastao 2007. Prvo smo se zvali Revolution. Revolucija, pa Evolucija. A onda smo, to je bio, mislim, Švajcarci, Sendini bio Srbin u tom bendu. I onda smo snimili prvi album sa Banetom Jelićem. I onda smo, da bi registrovali ime, nismo mogli Revolucija. Postoji dosta bendova i onda smo skinuli i ostala Evolucija. Evoluirali smo iz Evolucije, iz Revolucije u Evoluciju. I tako nastao 2007. I onda smo snimili, ja mislim, 2008. prvi album na srpskom. I ne znam kad, 2015. kad je drugi album. Isto na srpskom, to što ona priča što je pevala, mislim, nije znala. Učili smo srpski, Čupre do Kragujeca vozio, mislim, šta će da otpeva u studiju, da nije znala da vaja. To i onda smo prošle godine izdali ovaj album na engleskom. Prošle godine ste zaista imali puno posla, nastupalo se, svirki je bilo svuda. Međutim, ovo su zaista jako lepe veste, mi smo delili na Radio Krug, gledali ste, jel tako? Jesam, jesam. Da ponovim onu priču od malo pre, iz neoficijalnog dela, gdje je rečeno da je ovaj album, tu stvari, drugi srpski izvođač koji je u Japanu prisutan, je li tako? Jeste, pa mi ne znamo, mislim, ali rekli nam u Beogradu da smo mi drugi bend ili izvođač, da bavamo se sa tih prostora, čiji se album... Osim naše dragi Jadranke. Da, osim Jadranke Stojaković, koji se pojavio u Japanu u prodaju.
Bravo. I plus smo tamo i sašli u magazin, kako se zove, to je časopis. Može da se kupi. U časopis, i to da. Stvarno smo, nismo mogli da beremo i ne možemo da čitamo. Da, ali lepo. Da. I ne samo u tom časopisu, vi ste izašli u nekoliko, boga mi, svetskih naslova. Da, baš smo mnogo dobro prošli za ovaj Hartz. I smo bili, da, u Rockartu, nemački. To je najveći rock časopis u nemačkom govornom području. Mislim, to je i najprodavaniji časopis. Znači, svima nama je vrlo dobro poznat. Da, Rockart. Onda smo bili... U Portugal. U Portugali, da. U engleski. Bravo! Bio je album Nedelji u Nemačkoj. Wow. Album Nedelji, sad smo ušli među pet najboljih albuma godine u Nemačkoj. Pa bravo! Mislim, znači ne nemački bendo, nego iz celog sveta. Čestitke, drugari, ovo su sjajne vesti. Odmah, mislim, posle ovog izdanja, odmah se krenulo nekako najbolje. Pa da, to je naš prvi album na engleskom. Mislim, mi ne možda očekamo, prvi album je mnogo bitan da se čuje o imenu. I sad mi spremamo odmah i drugi album. Već u pripremi? Da, i na srpskom i na engleskom. Sljedeća svirka gde? Pa sljedeća svirka, sad kad se vratim za Srbiju, tek počinjem pripreme. Zato što mi sad radimo na drugom albumu i dosta vremena provodimo u studiju. I to je, mislim, ovako... To je težak posao, stres. Jeste. Mislim, snimanje... Mi obično neki kažu da snime album jako brzo. Nama za snimanje jednog albuma potreba možda 2 godine. Ja mislim da sve što je dobro mora malo duže da se radi. Ne može to tek tako. Ja ne znam, neki kažu da mogu da snime, da urade sve za mesec dana. Pa evo sad imamo dosta pesama, pa sad slušamo te muzičke melodije, pa ako nam se nešto ne sviđa, ponovno menjamo. To je pre nego što se uradi tekst. Mi prvo uradimo melodiju, da ovo je muziku. Da, dosta investiramo baš u melodiju i mi ne prestanemo dok nismo zajedno kao zadovoljni. Zadovoljni, da ovo. Kad on ne voli, onda ajde sa mene, kad ja nešto. Zato treba nam malo više vreme, ali na kraji mi smo sigurno sa naše pesme za to. Pa to i jeste najbitnije u čitove stvari, jer mi da se ne lažemo, više nismo klinci, to u 20. godina, pa se onda sve na neku brzu brzinu, naravno, namirni pleonazam, ali sada već znamo šta hoćemo, jel tako, i onda se radi kako treba, znači postupno i temeljno, i rezultati su tu, znači izašli ste u japanskom časopisu, pa onda u nemačkom časopisu, pa čula sam i neke mađarske emisije. Da, pa mi smo često na mađarskom, da vam, na radio u Mađarskoj. Pozdrav za prijatelja iz Mađarske. Jeste, Silvestra. I, na primer, za nas je interesantno, na primer, Engleska, Amerika, imamo dosta intervjua. Bravo. Koji nam šalju preko interneta i dajemo da za njih. Pa ja mislim da u Portugali isto smo bili skoro... Tamo smo dobili mnogo dobro neke recenzije. Mislim, 9 od 10, tako smo nešto dobili i to baš... Da. Baš zjavno. Iznenađujuće. Da. Mislim, za prvi album. Mada mi znamo da vredi, ali... E sad, naprijed, nam je sad mnogo lakše to što imamo izdavača u Nemačkoj. I upravo sam to htjela pitati, izdavača. I sad, naprimer, drugi album radi se, naprimer, mi snimamo u Srbiji, ali produkcija, mix i mastering radi naš izdavač, mislim, iz Nemačke. I onda, jer oni smatraju da mi još u Srbiji nismo dostigli taj nivo koji će da, mislim, ispunjava te svetske standarde, što se tiče produkcije i mixa. Ponovno još jednom, kako se zove izdavač? Pure Steel Records. Eto. Da se zapamti. Ali mislim da sad u ovoj narednoj godini, ne samo da ćete imati svirki po Srbiji, evo, već je i Zaječarska gitarijada će biti, onda bit će i Exit ili tako, i sve tu treba stići i postići, ali bit ćete često i po Evropi ovam, je li tako? Pa mi smo već evo sad u Ciriku dobili smo termin, mislim u suštini možda biramo. Zato su i došli, inače ne bi mogli da ih uhvatim, mnogo su tražili za vreme. Mi smo već možda biramo termin kad hoćemo u Ciriku i Brijetas da sviramo,
sad samo da vidimo još neki klub, pa tako da to spojimo. Da, sve se spoji. Da, da. I kad je svirka u Embrijetu? Pa oni nam rekli možemo avgust, septembar ili oktobar kad mi hoćemo. Znači pa mi sad družimo, nema šanse da prijavljate, znači tada se družimo u Etru Radija Krug, jel tako? Pa mi vas pozivamo na naš koncert, možete da uživo da prenosite. E, što možemo da uradimo? Tada će biti i godina dana Radija Kruga, pa ćemo napraviti neko zajednički rođendansku žuraju, onako samo za nas. Šta još možemo da poručimo našim slušalcima? Zna se da rok nije mrtav, rok živi, ali ste živi dokaz tome. Šta da se poruči mladim umetnicima koji kreću vašim stazama? Pa, da budu uporni, da se ne predaju i da se drže onoga što misle da je ispravno. Sad je jako teško, mislim, baviti se rokom, to je, ali rok nije mrtav. Jer, na primjer, eto, mi gdje god smo svirali, znači mi smo svirali Hrvatsku, Srbiju, Makedoniju, stvarno ima dosta rok publike, da, i među mlađima, i starima. I sad, nas to duševa kad neko piše, molim vas, nemoj da odustajete, jer, mislim, i njima je teško, jer kod nas je problem možda što mi nemamo te promociju mladih bendova. Meni je jako žao što, mislim, bilo je jedno vreme i da se ne lažemo, Zaječarska gitarijada je jedna od takvih manifestacija koje podržavaju Nova Elije. Ima i nekoliko organizacija u Beogradu za koje znam. Pozdrav malom našem Johnny, nije mali bogom, je Johnny, veliki dečko. I podržavaju se, ali je malo tok. Ja mislim da bi to trebalo na nekom većem nivou. Ne znam kako je tu u Evropi. Pa isto, sad, ja mislim u Nemački možda malo bolje, ali namo dugo je put, kao, tako da uvek gledamo malo, ali jesu tamo možda malo bolje. Pa ne, oni podržavaju, pa ne, u Švajcarskoj recimo podržavaju, naprimjer u Švajcarskoj, kad god se organizuju festivali, kod njih na tim festivalima sviraju novi bendovi koji treba da zauzmu mesta, da vole. A inače ovi kao što je Gotthard, Krokus i ovi stari bendovi, oni imaju solističke koncerte, oni ne sviraju na festivalima. Znači oni rade za njih, a sve ove organizacije koje organizuju festivale, oni daju šansu mladim bendovima i tako se stalno to obnavlja, oni stalno održavaju tu kulturu. To mi je žao, mislim... To nam fali. To nam fali, to nam fali. I malo, i ovde, kao ja znam u Švajskoj, mnogo voli ljudi kao da slušaju bendovi koji ima svoje pesme. Autorske, to se... Autorski. A u Srbiji, meni se čini kao da više voli cover band. Aha, pa da, pa... I to sam malo premetila kao da ima to isto razliku. I zato sad, naprimjer, vi na Zaječarskoj gitarijadi, vi imate mlade bendove koji pobeđuju, ali onda poslije toga izgube volju za dalje radi ili velika, mislim, nije to zbog investicije, nego nemaju podršku, nema možda publike za autorski rad i onda oni se brzo razočaraju i prestaju sa radom. Dobro, svedoci smo da, što se tiče umetničke scene u Srbiji, meni je drago da postojiš uvek. Da. I zaista je jako lepo kada vidim da ti ljudi ne odustaju poput vas, jer zahvaljujući ovakvim ljudima kao što ste vi, mi dalje imamo scenu u Srbiji, u Jugoslaviji uopšte, bivšoj Jugoslaviji, je li tako? I sve dok toga bude, mladi će imati svoj uzor. Da. Tako je, tako je. Šta bih volio još sad da pitam se, vratim se ponovo na one privatne teme, to najviše moje. I logo, jer sama, auf Serbisch geredet, jetzt dürfen wir auf Schweizerdeutsch. Erzähl mal. Ja, also ich habe vielleicht auch, was vielleicht noch interessant ist, wenn die Schweizer vielleicht auch zuhören in dieser Sendung, oder vielleicht ist es auch für die Serbien interessant zu wissen, es ist natürlich ganz spannend, wenn eine Schweizerin plötzlich in Serbien wohnt. Genau. Ich glaube, das ist etwas sehr Spannendes. Und ich muss sagen, also ich bin begeistert vom Land Serbien an und für sich. Es ist einfach, hat wunderschöne Landschaften. Die Leute sind wirklich sehr offen, freundlich. Und also es ist wirklich also sehr toll, auch zum Leben in dem Sinn. Jetzt, meine Tochter hat jetzt angefangen in der ersten Klasse zum Beispiel. Sie geht in die erste Klasse. Und ich muss auch sagen, so die Schule gefällt mir auch, also wie das alles ist. Das ist, die Lehrerin ist so eine Liebe und also es ist wirklich mega toll. Aber ihr Serbisch natürlich. Ja, natürlich. Also es ist wirklich, ja, mir gefällt es sehr gut in Serbien. Und
Ja, das ist einfach so das Interessanteste, denke ich, was man könnte sagen. Ah, von der Mentalität her, über Musikszenen und so. Ja, also... Konkurrenz ist gross. Ja, Konkurrenz ist sehr gross. Es hat aber wirklich, wir haben ganz viele tolle Bands haben wir schon kennengelernt in Serbien. Also wirklich junge Leute, die ihre Musik komponieren und repräsentieren. Und ja, einfach, das ist mega toll. Es hat wirklich ganz, ganz tolle Musiker. Das ist, ja... Letztes Jahr erste Album auf Englisch. Ja. Ja, das war für mich einfacher als auf Serbisch, weil ich einfach schon viel länger Englisch rede. Ja. Und Englisch irgendwie auch zum Singen wie leichter ist. Also mir ist es leichter gefallen als auf Serbisch. Und trotzdem liebe ich es einfach auch auf Serbisch zu singen. Ich finde, es ist eine sehr schöne Sprache, so eine melodiöse Sprache. Ja. Also ja, vielleicht auch. So ein bisschen wie Italienisch. Ja, es ist etwas anderes, genau, ja. Japan. Ja, eben, ich war ganz überrascht, dass man eben als zweite Band, die dort wirklich eine CD kaufen kann. Ich habe japanische Freundinnen, noch von früher. Wow. Und habe dort auch gerade nachgefragt. Und ich finde es auch ganz spannend in dem Sinn, dass dort jetzt auch meine CD sie die können kaufen und hören. Ja, ist sehr interessant. Also, wir würden sehr gerne mal auf Japan gehen, ja, ein paar Konzerte geben. Und hoffen schon mal in Zukunft. Ja, das wäre einfach eine tolle Sache. Ja. Weil Japan haben extrem gerne Rock. Also, ja, das ist ja, super. Vor allem von Europa. Die lieben ja. Das, ja. Ja, das und kannst du sagen, unsere CD haben wir jetzt gesehen, auch im Mediamarkt geschlossen. Wirklich? Ja, das haben wir gerade gesehen. Und jetzt, Mediamarkt und glaube Ex Libris, wie heisst das? Überall CD. CD.ch. Und, ich kann überall, wo man CDs kaufen. Es ist eigentlich Amazon, praktisch, ja, Amazon. Ja, in den Ländern. Also. An alle Plattformen. Ja, alle Plattformen. Eben, Mediamarkt kannst du eingehen, die Computer und kannst los. Super, ey, das muss man. Schon noch speziell, und dann lass mich plötzlich so. Sie haben fotografiert. Ja, so irgendwie die eigenen Lieder. Also, das ist ein ganz spezielles Gefühl. Eben, das CD sieht so aus. Ja. Hey. Vielleicht wäre es nicht schlecht, dass Sie irgendwann mal einen Kanal kommen. Ja, to bi bilo dobro. Sad pričamo pola-pola, ali ovo će zanimati i naše kolege. Kanal K, Grus, vom Radio Kruk, auf Tren. Možda bi bilo dobro da se stvarno nađemo tamo, jer oni rade sa muzičarima. Tako da, ja mislim da će to biti u redu. Pa ja očekujem. Omot je radio sin Jugoslava Vlahovića, vi svi znate koji je Jugoslava Vlahovića. Jakša Vlahović. Znači, pozdrav Jakša. Baš što se tiče omota, naprimjer, Nemci su tražili mnogo ideja omota, pa su htjeli i kosovku devojku. Ja mislim da se njima ta slika najviše svidjela. A to su već imali, ja mislim, na Bilodom. Ali oni su rekli, bez obzira, oni su htjeli nešto umetničko, ne da se odradi na kompjuteru, program, nego crtano. I onda smo mi slali hiljade ideja. I oni se rekli, ne dolazi. I kad sam ovo poslao, oni kaže, oni traže da ima priču, da se razlikuje, mislim, od drugih albuma i omot. Da. Pa sve mora da bude priča, i pesma koja se radi, i muzika, ali i omot, mora da bude autentično. I to ima veze sa nazivom grupe. Mislim, evo, kako da ne povijuzi, ko ovo nije razumeo, misli. Jedino što ovdje ispada da mi evoliramo, ponovo ka negativno. Sve u krug. Sve u krug. Pa ponovo poslustajemo, da. Šta bi još mogli da kažemo našim slušacima? Pa, naša najveća želja bi bila da uspijemo da sviramo i za naše, mislim, po švajcarskim klubom smo svirali dosta. E sad mi tražimo i neki naš klub da bi mogli da nastupa, recimo, ako govorimo dve, tri svirke u švajcarskom klubu, mogli bi i jedan naš klub. To je ta nostalgija kad se već dođe u Švajcarsku, onda bi čovjek htio i da posjeti ta mjesto dakle smo i krenuli. Pa drugari, evo evolucije, tu nije bilo koji band u pitanju, nije mala stvar, znači se u Japanu, broj 2, a druga stvar, niste često ovdje, što bi svakako bilo fina stvar da vam češće dolazite na negre. Pa ja mislim da bi za naše ljude, načito za omladinu, bilo lepo da čuju i neku drugu priču. Mi imamo dosta tih stilova i pravaca muzike kod nas u Srbiji, da ih ne napravimo. Ali je, mislim, lepo
da u ponudima i, ne, i neka druga, da, druga muzika, pa mladi neka bira, ali organizator bi trebali da daju šansu svima. Naravno, ja vam radio krug apela na sve ljude, dobre volje koji vole heavy metal, rock and roll, da, i tu priču da jednostavno nađu ove divne momke, kad smo, momke, devojku, kad smo već kod toga, gde možete, možete, mogu ljudi da vas kontaktiraju? Pa preko Facebooka, Evolucija, i Dragiša Jelena Evolucija isto. Da. I preko maila. info@evolucija.org. Imamo homepage www.evolucija.org. Pa da. To je vrlo jednostavno, pa preko Facebooka je najlakše. Uglavnom su svi tu. Da, Instagram. Instagram isto imamo. Isto imamo novo. Evolucija oficijal, kako da, da. A svi koji vole da čuju ove zvuke mogu da nađu Evoluciju i na YouTube kanalu. Mogu, dobro? Da, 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 mogu. Da. Da. Samo kuca Evolucija onda. I to je to. Da. Imamo i na srpskom i na engleskom i uživo nastupi sa festivala u da. Basilu, Pratem. Da, da, Cecibe, da, da. Sjajno. A možete ih naći i na našoj stranici Radio Krug ili www.radiokrug.ch. Svakako delimo sve vaše postoje. Drugari, hvala vam puno što ste došli večeras. Dolazimo iz kog grada? Iz Oltena. Iz Oltena. I ovo je iz tvog mesta, a? Ja mislim, u stvari. Ovaj, dok se Tanja i Jovan sada druže sa Jelenom Ćirić u Pragu. Pozdravi Tanja. Našemo sa Evolucijom iz... našeg priloga iz Radio Kruga i jedva čekam da čujem malo ovaj CD, a vam preporučujem toplo da skoknete do Media Marta i budete vlasnik ovakvog jednog primjerka. Ali ovo je moje, je li tako? Da, da, da. E, iz kruga o krugu u krug. Violeta Aleksić. Ćao, drugari. Ćao. Pozdrav.